Posle revizije u Pirotu će oko 1100 porodica primati socijalnu novčanu pomoć, kaže direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić. U reviziji je bilo negde više od 500 porodica i to je jedan obiman posao koji svaki godin u ovo vreme se završava i kažem na više strano zadovoljstvo korisnika koji nisu imali znači, problema u pripremi dokumentacije i uopšte da bude čekanja ili tih nekih dodatnih problema. Mi smo vrlo uspešno završili reviziju, tako da smo, da tako kažem, preko 1000 porodica koji su korisnici novčane socijalne pomoći jednostavno pregledali, da tako kažem, dokumentaciju, predmete, ali 500 korisnika, više od 500 porodica je korisnika koje kažem, u ovom periodu po zakonu moraju da podlegnu reviziji. Statistika o broju korisnika u poslednjih nekoliko godina ne ohrabruje. Sve više je korisnika novčane socijalne pomoći, što bi rekli da je sve više porodica koje su u stanju siromaštva i koje su baš na onoj donjoj granici što se tiče egzistencije, što nama nikako ne ide u prilog iz razloga što mi želimo da negde nekim aktivnim merama i radnim angažovanjem i raznim projektima doprinesemo da naši sugrađani koji nisu u stanju znači da sebi obezbede posao i da obezbede sebi egzistenciju, da dobiju određenu pomoć i podršku kako bi se osamostalili za rad i, kažem, za obezbeđivanje egzistencije. Tako da i pored naših svih napora i lokalne samouprave i centre socijalni rad i uopšte sistema socijalne zaštite da nekako smanjimo taj broj korisnika novčane socijalne pomoći nešto poslednjih godina, to nam ne polazi za rukom. Ova ustanova je od prošle godine uključena u projekat Centra za preventivne aktivnosti UNICEF-a za realizaciju vaspitnih naloga za maloletna lica počinioce krivičnih dela.